Hladno vreme koje smo imali do kraja maja i neuobičajeno visoke temperature u junu odrazile su se na prinos koji će biti ispod svakog proseka, i to kajsija, breskvi, višanja, trešanja, pa i šljiva. Kajsije su najteže podnele nepovoljne vremenske prilike i većina ih je izmrzla. Trenutna cena na zelenoj pijaci za kilogram kreće se od 200 do 350 dinara. Pretpostavljam da ova visoka cena kajsija, breskvi, odražava zapravo i rod kog neće biti ove godine. Rod je jedino u Srbiji. U Vojvodini je sve smrzlo, i breskvi, i kajsije, i nektarina. Tako da jedino on je deo Grocka, Srbije, dole je ostalo nešto. A cene su verovatno takve zato što je mali rod. Evo, stigle su i prve maline, koje im je cena i da li ima potražnje za ovim voćem? Potražnje za malinama je velika, ali ova cena je malo visoka jer malina je podbacio rod ove godine, tako pričaju. A maline inače je ovaj taj deo gde su maline, Kosjerić, taj deo maline stiže, a bit će i naše maline, blizu i naše maline. Koja je cena malina? Malina je 500 dinara kilogram. Da li će se ove visoke cene i održati? Pa neće se održati ove visoke cene, ali pitanje je da li će moći pekmez da skuva. To je pitanje veliko. Stigle su i prve breskve vinogradarske. Nektarina nešto neće biti, kajsija takođe. Kako je stanje u vašem voćnjaku? Stanje u našem voćnjaku je alarmantno. Mraz je, pa mogu da kažem, obrao 90% roda od kajsija, bresaka. Višnje, trešnje su dobro rodile, jabuke također, šljive također, ali ovo drugo ne. Kruške slabo. Šta sada činiti? Duga zima i naglo otoplilo i odmah na 40 stepeni. To je šok, pretpostavljam, za sve biljke, pa i za voće. Pa i za voće i za ljude. Pa zalivati. Zalivati, nema drugo šta. Nema. Lad ne možemo praviti, a i vreme ne možemo menjati. Samo zalivati koliko može. Vaši, one, njima odgovara ovi vremenski uslovi, a bolestima ne. Kako se borite protiv vaših? Hemijom. Mada i hemija slabo pomaže. Nema druge. Večernim časima se opraska, pa šta bude. I evo, kako već sada procenjujete da će biti godina? Jedna od loših. Kratko i jasno. Ima i onih kojima su trešnje prerodile, ali takvi voćnjaci su retki. Sa druge strane, cena višanja koja je polako prolaze i dalje je 150 dinara kada se kupuje veća količina, a 180 na malo. Prerodile su mi, ima dve nove prerodile, a višnje jako slabo rodile. To je stvarno jako loše. Evo, ove silne vrućine i neobičajno visoke temperature za ovo doba godine, kako utiču na voće, prvenstveno na trešnje koje imate, da li su one pri kraju i kojim je cena? Moje su 100 dinara sad ove, zato što su mi prerodile, malo su sitnije, a imam koje su krupnije, ali do sad se dobro drže. Da li imate još nešto od voća u domaćinu? Imam, ali nije rodilo ove godine, sve otišlo. Šta imate još? Imamo oraha, imam malina, imam šljiva, imam svašta pomalo, jabuka. Da. Šta će biti? Šljive i jabuke još će izdržati ove toplote? Jabuke hoće, a šljive su mi... Nema, slabo. Slabo. Šta im je sad najneophodnije? Voda, pretpostavljam. Voda. Treba sve zalivati. Voda, ova ručina. Teško jeste, ali ove godine baš bilo mraz, taj u proleće, i sad to manje ima. Jednog pola priroda, mislim, nema puno. Koja je cena višanja i da li ima zainteresovanih kupaca? Pa ima, jeste. Sad 180 dinara, 160 na više. 150, 160. Koliko imate višanja i prosto sad ove visoke temperature, da li loše utiču na sam rod? Pa nije loše zato što zalivali smo i onda baš lepo. Mi ne imamo puno inače, samo naša proizvod ovde na pijac, puno ne imamo. U ponudi su dinje i lubenice iz uvoza. Odakle su sada ove prve lubenice koje su stigle, da li je rano za domaće?
Pa domaće ćemo imati za nekih nedelju dana, a ove su još uvek iz Grčke, ali su prelepe, slatke su, tanka je kora, imamo i hladne, u hladnjače ih hladimo, tako da kada nam dođu mušterije, već zbog toga i dođu, zato što znaju da imamo i hladne i ukusne su, slatke su, a i domaće očekujemo za nekih nedelju dana, pa tako isto i dinje. Koja je cena? Trenutna cena je 65 dinara, pa sad to sve vidjet ćemo, zavisi, bit će to posle i manja cena, ali trenutna je 65. Navikli su ljudi da su kod nas već tu negde od 15. juna mi krenemo sa lubenicama i tako da velika je potražnja. Toplo je i šta se druga jede nego lubenica. Pored paradajza i krastavaca u ponudi je i kelaraba, mlad grašak, paprika vabora, mlada, zelen i šargarepa. Kako ove temperature utiču na rod, na uzgoj uopšte? Temperature ne utiču nikako, stvari negativno utiču. Ne možemo im dati vode koliko one potrebuju, ali ne može ni samo vode, jer onda i sunce prži pa se to kuva. Najgore u plastenicima, znači ujutru zalijemo, ali u podne moramo nekako, imamo i tu mrežu zaštitnu, ne bili smanjili temperaturu, ali jako, jako teško. S druge strane, dosta vašiju ima koje napadaju i onda se temperatura se množa, ne mogu da prskam jer onda karencu ne mogu da zadovolim. Tako da borba je velika i mi se kuvamo i pružimo i zajedno sa biljkama. A inače ovako, izgurat ćemo nekako, izdržat ćemo još par dana pa će da će Bog i kiša. Koje su cene? Pa cene su kao i prošle godine, ništa veliko nije. Paradajz još uvijek ima dobru cenu jer ga još nema na našim prostorima. To je sve došlo sa juga. 140-150, idemo krastavac je malo jeftiniji, 50 dinara kilo krastavac. Mlada šargarepa, kupus? Kupus je 70 kilogram kupus, šargarepa veza 70 dinara. Kelaraba se prodaje po ceni od 50 dinara za komad, karfiol je 160 dinara za kilogram, mlad krompir je od 40 do 50 dinara za kilogram, paprika babura je 180, dok je spanać prilično poskupeo, tako da je za količinu neophodno za jedno kuvanje potrebno izdvojiti 100 dinara. Tikvice su 50 dinara za kilogram, dok je crni luk 70 dinara. U zavisnosti od veličine, jaja su od 10 do 13 dinara. Prve breskve su od 150 do 200 dinara, a jabuke su od 100 do 120 dinara za kilogram.